ne rodim je selo ko selo, kako da vam kažem, to je istorijsko mesto, to je mesto cara Dušana koje je imalo I njegov bor, 640-650 godina, sad tačno ne znam koje godine je zasađen, ali oko 650 godina star. To su Šiptari odsekli, imali smo tri crkve, Sveta Bogorodicu, Sveti Uroš I Sveti Arhanđel. To su sve porušili. E, mi smo 17. juna izišli iz sela u koloni, koja je sačinjavala, mislim, celo selo komplet, svi, nekoliko su ostali Srba, ali to ćemo kasnije. Sad na traktorima, ja nisam imao auta, nisam imao traktor, tako kod komšije na traktoru s decom. Žena je bila u Prištini, rodila se, ova mala se tada rodila. Tetka je uzela u Kosovo polje, odvela, inače ne bi oni bili sa nama sada. To bi možda Šiptari odneli, ko što su odneli dosta njih. Znate li šta vam je sa kućom? Znamo, čuli smo, nisam vidio, a čuo sam. Gledao sam kasetu u stvari. Bio sam u Kruševcu po posjedovni list za zemljište I gledao kod jednog drugara kasetu što je pop Žika snimao crkvu, Sveti Arhanđel I bor. Kako je oboren. Od sela nema ništa. To je sve popaljeno, sve srušeno, sve minirano. Crkva je minirana I jedna I druga I treća. Bor cara Dušana koji je istorijski zaštićen, država ga zaštitila, to je oboreno I tako. Ja sam sa njom krenula 14. juna iz sela, mi se više nismo vratili, krenula sam u porodilište. U pola pet izjutra smo krenuli iz kuće, stigli smo u Uroševac. U dom zdravlja u 5 sati, jer sam trebala da se porodim, nije bilo lekara, nije bilo sestre. Morala sam da čekam do 7 sati da dođe lekar opšte prakse da me primi. Međutim, lekar je došao, nije smeo da me porodi tu zbog tih teškoća, šta ja znam, morala sam za Prištinu. Nije bilo auta, niko nije smeo da vozi jer su se vodile borbe oko Štimlja, bilo je strašno. Onda je direktor doma zdravlja u Roševcu krenuo na put za Prištinu, ja sam tad sa njim otišla. Suprug je pošao za mnom, poneo mi samo osnovne stvari, to što mi treba za porodilište I morao se hitno vratiti za Uroševac, jer drugačije se ne bi vratio. Ja sam ostala u Prištinu, tu sam se porodila, sutradan je došla njegova tetka, izvela me iz porodilišta da tu ne bi ostala. Onda sam kod njegove tetke bila 3 dana, sa njima se nisam mogla čuti, nikako telefonske veze nisu bile. Oni su se sami parkovali za izbjeglištvo, ja sam sa njom bila tamo, nisam znala ni kako su, ni šta su, samo što sam čula da se dole vode. 3 dana borbe uz stopce, da su mi deca sa komšijama, sa komšikama. Onda mi ovaj mali priča kako je sa mojim ogledalom spavao I tešio se jer je to moje ogledalo koje sam ja nosila na posao. I da mu je to bila jedina uteha. Otac se borio, pazio ih. Tako, posle 3 dana je došao kvor iz Grčke I... Rekao im samo da se to veče spreme, da krenu, da u četvrtak izjutra krenu iz sela, 17. juna. Deca su od radosti što su dobila sestru, samo ponele 2 mede, ništa drugo, oni nisu ni znali šta će poneti, komšika imala nešto osnovnih stvari. Dok oni nisu stigli u četvrtak oko podne u Čaglaviću, ja nisam znala ništa o njima, ni šta su, ni kako su, ni da li su uopšte živi, posle svih tih borbi I to. Evo da su mi se iz Čaglavice javili, da su tu, da su morali napustiti selo, da su poneli šta su poneli, ali važno da su tu stigli živi I zdravi. To večer su oni prenoćili u Čaglavici, bilo je kišno vreme I to, sreće da jedan drugih je primio da deca ne bi spavali napolju po traktoru. Vi se nikad niste vratili više u svoju kuću? Ne, ja više nisam bila, kako sam tog jutra izašla iz svoje kuće, ja više se nisam vratila. Tamo smo imali, mislim, život odličan. Ja sam radila, suprug je radio, posao mi je bio na 100 metara od kuće. Deca su išle u školu, imali smo ambulantu, imali smo selo, bilo je odlično sreće. Deca su imala svoj život, mogle su da izađu I tu slobodu I kretanje I svoje društvo.
A ovdje ne znamo nikoga, niti ne, nemamo taj život, nemamo tu slobodu i smo navikli na sasvim drugačiji život, drugačije. Mislim, ne znam.